Utakmice pre nego što ste ušli u studio. Da. Znamo li kako je igrala Zvezda večeras? Pojma nemam. Ne znamo još. Možda će nam neko dojaviti za vreme emisije. Vi ste prethodnih dana ili prethodnih nedelja uglavnom se bavili ovim pregovorima u vezi sa Kosovom i Metohijom. Međutim, juče ste dobili pretnje od ovih takozvanih anonimusa, pa evo da krenemo sa tim. Čini mi se da vas je to zabavilo. Pa za ovo... O pregovorima u vezi sa Kosovom i Metohijom, to baš i nije zabavno, pretpostavljam da ni vama nije bilo. Pa kažete nam šta se... Dva punkta Rosvoa, jednu kod Grabovca, jednu kod Gazivoda. Pa uglavnom ne zaustavljaju. Pa onda nekog zaustave tek toliko da bi pokazali da su tu da provociraju. Oni uopšte ne razumeju da oni nemaju snagu na severu. Niko se nije uplašio Albanaca, sad vam to po prvi put govorim. Ljudi jedino što ne žele da celu Srbiju uvedu... Zato što sam im rekao, čekajte, ja sam stvarno dao sve od sebe. Svi vaši predstavnici su slušali i videli koliko sam se borio. Šta imate da mi zamerite? Jer mi ne verujem. I onda ste naravno sada mogli da vidite, imali su... Zašto nisu, evo da sada to prvi put kod vas kažem, zašto se Albanci nisu zaletali 20 dana? Iako bi mnogo voljeli da to mogu da uradi. Dobro, zašto? Pod vas. Se obradovao, ko se nije obradovao ovom dogovoru i kako na to reaguju i sa istoka i sa zapada. Meni se čini da niko nije baš zadovoljan. Što da budu zadovoljni? Ono što je postignuto, tako bečki standard, na primjer, ovako kaže. Uklanjanje barikada na severu Kosova ne donosi održivi božićni mir, a posebno uznemirujuće je što su Evropska unija i NATO pristali na uslove militantnih aktivista koji su pod kontrolom predsjednika Srbije Aleksandra Vučića i koji nemaju pregovarački mandat. Kažu da je bilans poražavajući, da Kosovo ne sme da osigura da svi vlasnici automobila moraju da koriste predviđene registracije i da ne mogu da održe izbore na vreme. Kaže, ljudi koji su na nezakonit način blokirali saobraćaj ne mogu biti kažnjeni i sopstvena policija ne može koristiti monopol za provođenje sile. Istovremeno, to ocenjuje Bečki standard, a kasnije ću vam još neke reakcije pročitati, istovremeno srpska vlada ulazi sa većim pregovaračkim kapitalom u pregovore. Eto. Što oni smatra? Što Edvard Joseph misli. Čuveni bot albanski. Mnogo para dobija u kešu, malo prijavi, a mnogo više dobije u kešu. Baraba je jedna najobičnija tamo u Vašingtonu. Teritorija Kosova, pa Srbi sa severa Kosova nemaju šta da se pitaju. Pa nemaju šta da se pitaju ni za provođenje Briselskog sporazuma, ni Vašingtonskog sporazuma, ni Solunskog sporazuma, ni Lisabonskog sporazuma, ni Kumanovskog sporazuma, niti bilo čega drugog, niti povelje Ujedinjenih nacija, ničega. Šta briga te iz standarda? Mogu da lupetaju šta stignu po svojim novinama, mogu da budu bezobrazni i bezobzirni koliko hoće. Zato ako se dogovor o Kosovu ne postigne, kako on kaže, do 2024. godine, onda se neće postići deca. Ova zemlja ima i zato vodim računa ovoj zemlji. I zato sam čuvao mir. Inače, kad su mi govorili, ono, sećate se da sam rekao 4-5 dana ranije, kad su govorili Kurti će da napadne utorak, ja kažem, dobro i? A kako će da napadne? A kako će da prođe? Onda su rekli, pa ne, dobro, ali može KFOR. Aha, to je druga stvar. Onda nemojte da lažete kako će Kurti da napadne, pošto znamo da Kurti nema snagi. I tako dalje. Dakle, sad oni, na čemu oni rade? Oni će da rade... Ovako, kaže Marija Zaharova, kompromis Beograda i Prištine uz garancije Zapada teško da se može nazvati održivim. Pa je sad pitanje koje se postavlja svih ovih dana... Ja se makar pitam, šta bi oni uradili? Šta mislite? Šta bi Moskva uradila da smo mi ovdje, ne daj Bože, zaratili juče? Samo da vas zadržim samo kod Kosova i Metohije. Inače, ono pravo, ja sam pozvao one koji se nalaze od naših jedinica na Kipru, Libanu i nekim drugim zemljama, dakle, u okviru specijalnih misija pod pokroviteljstvom Ujedinjenih nacija ili Evropske unije i tako dalje. Nikada tako veliki odziv nismo imali, a u isto vreme Albanci su recimo u kasarni u Gnjilanu imali odziv od samo 74%. Govori koliko su ljudi razumeli da se država bori za mir, da država neće da uradi nešto neozbiljno, nešto neodgovorno, pa dojadilo ljudima. Zdravko Ponoš, videla sam danas da ste odgovorili na ovo što je rekao, a rekao je kad je Vučić ljut podigne gotovost, kad je mnogo ljut 6 haubica. Vi ste mu danas odgovorili, pa je on vam još jednom odgovorio. Rekao je da ste premestili ljude na barikade, a onda ih vratili kućama praznih ruku.
I, ne, tenkove, strele, igle, ose, zolje, razorio vojsku i u njegovo vreme Kosovo postaje nezavisno, a on sedi ćuti u svom kabinetu, puši tompus i uništava tenkove. On se valjda smeje zbog 6 haubica koje su neki slikali, kaže, evo ih 6 haubica idu. Znate li šta radi 6 haubica? Znate li kakvo je to oruđe? 155 mm, celu jednu... Treba... Ti zapadni mediji, evo, malo pre sam citirala Bečki standard i naši ovde političari iz opozicije. Ne, ja mislim da ste... Bečki standard kaže... Ne, kao Srbija je pobedila, da je, što je da, strašno. Zapravo, da, zapad poražen. Ali šta je suština? U klečki i ubijali Srbe, uključujući Fljoru, Brovinu i sve druge. A mi se borimo da Dejan Pantić i Nikola Nedeljković budu na slobodi. E to vam je slika dve Srbije. Pozivate na Ustav Srbije kada govorite da je Kosovo za vas deo Srbije, Kosovo i Metohija, da je deo Srbije. Da ću... U ovom političkom preći ćemo na ekonomske teme, ekologiju i slično, ali u ovom delu hoću još ovo da vas pitam. Cvetin Milivojević je čovek koji vas uporno podsjeća da ste rekli da ćete ne može obavljati drugu javnu funkciju ili profesionalnu delatnost. Nije on kaže da se zbog toga što kršite ovaj član Ustava ne pozivate na Ustav Srbije. Važno je hoću li ja biti predsednik SNS-a, jer oni, politički analitičari i političari, ne znaju šta bi sa sobom ukoliko bih ja ostao predsednik SNS-a, jer znaju da još 100 godina ne mogu da pobede. Kao što sam im već i rekao. Dakle, ne moraju da brinu. Ja zbog celokupne situacije nismo zakazali Skupštinu sada, ali mi smo krenuli u izborni proces unutar SNS-a. Ljudi. To znam. Znate? Pa, živite u blizini, pretpostavljam, da. Dakle, a da vas pitam nešto? Ali da vas ne pitam to kad ima tih junaka koliko... Kad je reč o ekonomiji, ima li tu dobrih vesti? Evo, dakle, sutra se dočekuje Nova godina. Ono, ja sam bio skeptik do danas. Sad, da nam ukinete sve, imat ćemo svega dovoljno. Tako da, obezbedili smo se na vreme. Predstoji velika bitka u narednoj godini i za energente, posebno za sledeću zimu. Predstoji velika bitka za hranu, za vodu. Dunav će da nam pada, moramo da kupujemo barže koje će da imaju gaz do 1,4 metara, će biti vode sve manje, hrane sve manje. Vidite probleme sa lekovima u Nemačkoj, vidite probleme da se mnoge fabrike zatvaraju, kod nas se otvaraju. Zadovoljan sam zbog toga, bit će još mnogo toga dobro. Brinjala. Ili niste najviše zabrinjala? Kad je, za plate ste rekli, za penzije ste rekli, gaz, struja. Svega kao najradosniji hrišćanski praznik. Ali posle toga mnogi slave i Svetog Vasilija, Svetog Stevana, Svetog Jovana, Sveti Save 27. Dakle, neće biti zime za Srbiju. Kod nas su najtopliji stanovi. Otiđite u bilo koju zemlju od Italije, Nemačke, Španije, Francuske. Svuda ćete da vidite da je kod nas najtoplije u kućama, stanovima. Tako će se nastaviti i bit će sve u redu. Pre nekoliko dana došlo je do curenja amonijaka u cisterni teretnog voza koji je iskliznuo iz šina kod Pirota. Šta ćete desiti? Da je moguće da firma koja je prevozila amonijak je prevozila veće količine od dozvoljenog. Ukoliko je to tačno, čija je to odgovornost? Kada je vazduh u Beogradu bio veoma zagađen u prethodnih nekoliko meseci. Ali ima neko da se odreko kola? Jeste videli nekad, kad ste videli u 10 automobila više od jednog auta da je troje ili četvoro u automobilu? Kad ste videli to? Oni koji se zaista bave tom temom ozbiljno, stručnjaci kažu da jeste bio zagađen vazduh i ranije, ali da sada više o tome izveštava da će u nekom kratkoročnom periodu 4-5 godina da se postigne od 2022. do 2030. On je usvojen nedavno i za implementaciju tog plana u narednim godinama potrebno je 2,6 milijardi evra. Plati prosečnom koja je bila 329 evra, sad će vam biti u januaru 730-740 evra. O čemu govorite? I sad kao to je isto, pa nije isto. Ne liči jedno na drugo. Dobro, ali, ne možda pronađete mesto u hotelu u Beogradu. Ne možda pronađete mesto u bašti u Beogradu. Tako. Ne možda pronađete mesto u restoranu. Pa za sutrašnju novogodišnju noć ne možda pronađete mesto nigde ni u jednom klubu. Ni za danas. A ni za danas, pa da, nisam im. Ni za danas. Nisam se raspitivao za danas. Predstvo demokratske borbe. Ma nemoj. On je moj drug. A te pita Medi, a kako to ubijanje makedonskih policajaca proglašeno za najlegitimniji vid političke borbe, pa lepo svi uđeš u vladu i još dobiše pola makedonske vlade?
a njih 24%. A Srba u Crnoj Gori po poslednjem istraživanju 32%. Nikakva prava nemaju. Gospodin iz Bundestaga, zadužen valjda za ceo naš region, kaže... Se na to vratili ministarka spoljnih poslova takozvanog Kosova, Donika Gervala-Švarc, danas kaže ovako, zajednica srpskih opština umrla je kad je sud rekao da je protiv. Ili pogrešan ili tačan, da su se smanjili pritisci kada je reč o uvođenju sankcija Rusiji. Da mi ti stručnjaci to kažu, ovi što idu kod Wagnera, je li ti? Ne. Konkretno sam mislila, neću ponovo da pominjem čoveka koga sam već pomenula u emisiji. Koje... Ali NATO sluga i ništa više, koji je činio sve najgore protiv naše zemlje, ništa više. A ovi drugi, da se ja udvaram Wagneru, ne znam kome, neću nikome da se udvaram. Šta ima Wagner ovde? Radite vi svoj posao gde imate da radite, nemate šta da radite u Srbiji, ni vi, ni NATO. NATO ima dođe, mi moramo, sarađujemo sa njima zbog Kosova, zato što ste vi Rusi napustili Kosovo. A s vama sarađujemo zato što smo prijatelji jer nam pomaže tu savetu.